Komorski i Slavica Jovanović. Dobro jutro, drage naše dame. Olje, prvo pitanje za tebe. Oni koji su radili, sada spavaju, ima... Namenjena planinarima. Planinari se bave svojim rezultatima i postizanjem ciljeva. Ova manifestacija je namenjena građanima, onima koji bi trebali da zavole ovu aktivnost. Dobro. Planinarski vodiči. I da bi učestvovali u današnjoj akciji, kome i gde treba da se prijave? Lako je na pretraživaču ukucati Dan pešačenja 2022. Pojavit će se stranica Planinarskog saveza Srbije i tamo su sve lokacije sa opisom lokacije, sa tačnim terminom, sa kontakt osobom koje se treba javiti. I evo, to je to. Dakle, to su uglavnom aktivnosti koje su ograničene na nekoliko... Bogata stazama, bogata je prirodnim lepotama. Predstavite nam neku. Tokom 121 godine postojanja Planinarskog saveza Srbije, planinari su u ovoj zemlji obli krug na stablima, na kamenju. Je znak da su tu bili planinari. Je znak da je to planinarska staza. Ima ih dosta i te staze mogu bitno da unaprede i turistički potencijal naših krajeva. Zapravo mi kroz ovu manifestaciju pokušavamo da unapredimo kretanje građanstva u okruženju svojih naselja, u okruženju svojih gradova. Dobro, svi mi znamo da postoje piramide u Gizi, Machu Picchu, ali da li znamo dobro okruženje našeg grada? Sve one znamenitosti, prirodne i građane vrednosti. Sa njima ih treba da upoznamo, naše građanstvo, našu decu. Da. Oni koji iz raznoraznih razloga ne mogu danas da se priključe akciji, gde mogu da se priključe planinarima i kako mogu da budu korak bliže zdravlju? Korak bliže zdravlju mogu da bi. Planinarski klubovi se najlakše pronalaze pretraživanjem na Google-u. U svakom gradu postoji planinarski klub, treba se tamo prijaviti i uključiti u onu aktivnost za koju smo zainteresovani. Dobro, ako uporedimo naše navike, koliko boravimo u prirodi često, koliko sati provedemo u prirodi i navike naših komšija, šta možemo da kažemo? Da li smo dobri? Da li bismo mogli da budemo bolji? Lekari će reći da bismo mogli da budemo mnogo, mnogo bolji. Ima prostora za unapređenje ove aktivnosti. Gradovi u ovom delu Evrope, kada vikend dođe, se isprazne i ljudi se kreću i borave u izgledu. Oni praktično svakog vikenda odlaze u prirodu, odlaze do šetališta. Apsolutno tako, ne samo Slovenci. Pa nije toliko. Ja mogu da kažem da je Planinarski savez Srbije organizacija koja sada broji preko 20.000 članova. Pre 10 godina smo imali 12.000 članova. Dakle, stvari se pomeraju. Idemo napred. Aktivnost je naročito dobila na intenzitetu sa epidemijom korona. Vraćamo se prirodi. Vraćamo se prirodi. Shvatamo polako značaj kretanja u prirodi. Shvatamo značaj kretanja za naše zdravlje. I naravno, za dobro raspoloženje. Da. A mnogi će reći da su naša šetališta i parkovi, planinske staze nedovoljno uređeni, da su prljavi, puni smeća. Evo i ovu priliku koristim da zamolim one koje se uključuju u ovakve aktivnosti da smeće nose sa sobom nazad u grad. Jednostavno, tu naviku treba razviti, negovati, pre svega kod najmlađih, pa zatim i kod svih nas. Ako postoji neka korpa tamo negde u prirodi sklonjena na nekom šetalištu, ne moramo po svaku cenu ostavljati otpadak u njoj. Ponesimo ga nazad u grad i donesimo ga u kontejner. Čuvajmo naše planine i čuvajmo našu prirodu. Ostavimo je onakvom kakvu bismo želeli da je zateknemo. I šta bi još mogli svi zajedno da uradimo, da pomognemo sredini u kojoj živimo? Mogli bi mnogo toga. Morali bi da razmišljamo, a sada je to moderno, karbonskom... Smo stekli tu sjajnu naviku. Šta predlažete? Kako da je uvrstimo u svoj, da kažem, nedeljni ritam? Ajde, nećemo dnevni. Treba krenuti. Pretpostavljam da izvestan procenat Beograđana zna svoju planinu, ali ja sam iz Novog Sada i sada često sam u situaciji da razgovaram sa svojim sugrađanima.